Ja već ćaskala sa mojim narednom gošćom, pozorište Lutaka, tema o kojoj u nastavku pričamo. Nije ni čudo, dve premijere do kraja godine, novogodišnja predstava, festivali, sve to očekuje naše lutkare. Tim povodom moje gošće danas, Zorica Filipović iz marketinga pozorišta Lutaka. Zako, dobar dan, dobro mi došla. Jako mi je drago, nismo se dugo vidjele. I odmah da kažemo, Vuk koji je ispao iz knjige je predstava koja je na repertoaru danas u četvrtak ove nedelje. Tako je. I delite dva puta po dve ulaznice za predstavu 18 sati. Dobro. 018-415-07-03 naš broj telefona. Vuk koji je ispao iz knjige predstava. Možete da gledate dvoje vas koji se budu javili, dobit će dva puta po dve ulaznice. Evo, zaista ste vredni. Jesmo. Kako ne bismo bili. Uvijek bili, tako je. Najavljene dve neke premijere. Da, do kraja godine. Mi smo već imali jednu premijeru početkom sezone. Da. Ne, od kako je pozorište renovirano, imali smo dve premijere. Prvo smo imali u junu predstavu Pepeljugu, smo imali premijerno izvođenje Pepeljuge. Zatim smo u septembru imali Malu ljubavnu bajku, još jednu premijernu predstavu. Tako da ćemo u ovoj godini imati još dve premijerne predstave do kraja. To su Aska i Vuk i Kad su cvetale tikve. I na kraju nas čeka i premijera novogodišnje predstave. Znači, u ovoj godini će sve skupa biti predpremijernih predstava. Kad je reč o prvom premijernom izvođenju sada, to će već biti naredne nedelje 8. novembra u 19.30, predstava Aska i Vuk. Naravno, po motivima dela Ive Andrića u režiji Isidore Stanišić. Znači, Aska i Vuk je nešto prvo što nas očekuje od premijernih izvođenja. Nešto mi je u glavi da ste već imali Aska i Vuka nekada? Nismo. Ili niste? To je meni nešto bez veze ostalo. Konkretno u ovoj predstavi koju smo pomenuli, Vuk koji ispao iz knjige, se pojavljuje kao lik Aska u predstavi. Ali nije rađena po motivima ovog dela, već po motivima nekog drugog. Ali sada je baš Aska i Vuk na našem repertoaru će biti od već sledeće nedelje. U četvrtak u 18 sati onog narodnog četvrtka, znači 7. novembra, će biti predpremijerno izvođenje. Tada će publika prvi put moći da vidi tu predstavu. U petak će biti premijera i naravno dva dana nakon toga u nedelju u redovnom terminu će biti i prva repriza te predstave. Lutke ili ne? Da, biće Lutaka, biće kombinovana je predstava dramsko-lutkarska, znači predstava sa dobrim lutkarskim elementima, tako evo da čekamo da vidimo šta to naš ansambl na čelu sa Isidorom Stanišić priprema za sve nas. Dobro, namenjeno je kom uzrastu? To će biti otprilike 6+. To je taj neki uzrast. I verujte da bit će nešto i novo i neobično. Ima dosta i koreografskog posla tu i dosta plesnih nekih elemenata i dosta nekih improvizovanih lutaka. Tako da pozivam publiku da nam se pridruži sledeće nedelje i vidi šta to pripremamo za njih. 18.30 četvrtak? Da, 18.30. Ne, 18 časova je u četvrtak, 19.30 petak i 11.30 u nedelju. U nedelju. Dobro, ali pre toga, znači, Vuk koji je ispao iz knjige 018-415-07-03, imate broj na ekranu. Ako želite da odgledate, da vodite svoje mališane, da uživaju u ovoj predstavi, možete da se javite. Pozorište vam poklonje dva puta po dve knjige. Dobro, to je prva premijera. Da, to je prva premijera. Evo, uporedo teku probe, moram da kažem, i za Asku i Vuka. Jedan deo ansambla radi prepodne, drugi radi popodne i uveče, pa čak i noću se otežu probe. Znači, druga, počeli smo sa čitaćim probama predstave Kad su cvetale tikve. Premijera će biti negde u prvoj polovini decembra, otprilike. Ne znamo još tačan datum, to ćemo već u nekom sledećem gostovanju i najaviti i tačan datum, ali ima dosta čitaćih proba, tako i veliki ansambl, osmoro glumaca igra. Ja sam jako iznenađena kada sam čula. Predstavu režira Stevan Bodroža, to je reditelj koji je već i radio u našem teatru, pa evo ga ponovo posle nekoliko godina i kod nas sada, ali sa naravno drugim delom. Čija ideja da Kad su cvetale tikve postavite
Pa moram reći da je ovo baš ideja naše direktorke Milice Radulović. Ona je smatrala da kao dugogodišnji prosvetni radnik može da predloži takav tekst za našu scenu. S obzirom na to da je to delo koje se nalazi u lektiri i kao obavezna lektira, naravno za stariju uzrast ovu predstavu neće gledati oni mališani koji imaju 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 godina, već onaj, da kažem, stariji školski uzrast, naravno i srednjoškolski uzrast i odrasli. Tako da vidjet ćemo... I meni je to fantastično s obzirom na to da za njih i nema puno predstava, ali tako? Čini mi se da nema. Dobro, malo... Na našem repertuaru ne toliko. Naravno da imamo predstave za taj uzrast. Imali smo i ranije. Ne znam, More mašte, u novije vreme smo imali 12. more. Imali smo i predstavu svojevremeno Mozarta, pa smo imali Malog princa. To su sve predstave za neki stariji uzrast. Nije da nema na našem repertuaru ili da nije bilo. Ali, eto, posle izvesnog vremena, s obzirom i na našu pauzu koju smo imali zbog renoviranja naše sale, evo još jednom jedna predstava koja je namenjena, da kažem, tom starijem uzrastu. Znači, održavamo tu neku dinamiku sa predstavama za tu populaciju. I ja kada malo pre ti kažem, jo, super, dobro je da ima iza njih nešto, ti mi kažeš da, ali na društvenim mrežama ima i ovakvih i onakvih reakcija. Ima oni koji su protiv. Pa ne, nisu protiv, nego se pitaju kako će nešto biti postavljeno. To ostavljamo, naravno, reditelju i autorskom timu i ansamblu. Biće prilagođeno i uzrastu i mestu izvođenja, tako da uopšte ne sumnjamo da će to biti onako kako treba. Da te neke scene kojih ima u romanu neće ih biti na... Biće rediteljskim rešenjima prevaziđene, naznačene, nagoveštene, ali se verovatno neće baš sve odigravati onako kao što se odigrava u romanu. Naravno, to je rediteljska i umetnička sloboda. Nijedno delo koje se postavlja se ne drži baš 100% onako kako je napisano u nekom književnom delu, nego se uvek prilagodi nešto, izmeni, dopuni i tako dalje i bude prilagođeno naravno i uzrastu. Evo, možete izabrati bilo koji naslov, da li je to sad predstava i bajku, na primjer, neka to bude ne znam, Mačak u čizmama, pa možete postaviti i za malene, a možete je postaviti i za starije. I za malo starije, tako je. Ali dobro, mislim, to su u lektiri nalazi. Ako već deca čitaju, ne znam zašto mi mogla da... Ali dobro, mislim, postoji način i način na koji to može da se prikaže. Ja sam ubeđena da reditelj to zna bolje od nas. Festivali? Da, festivali. Evo, očekuju nas još dva velika festivala. Jedan je Mali Joakim, predstava će biti Pepeljuga sa kojom ćemo mi nastupati. I tu već idemo u novembru mesecu, znači tamo za 20 dana, 20. novembra mi nastupamo. To je predstava koju smo izvodili premijerno krajem naše protekle sezone, tamo negde u junu mesecu. I evo, ovo je sad njeno prvo festivalsko izvođenje. Ušli u selekciju ovog festivala i pred užičkom publikom, eto nas, 20. novembra. A sa predstavom Aska i Vuk, ovom predstavom koju ćemo imati premijeru naredne nedelje, nastupat ćemo na susretima profesionalnih pozorišta Lutaka Srbije, koje će se održavati u Subotici ove godine. I čini mi se da je kolega, neko je danas od kolega na sastanku tamo i da ćemo nastupati 2. decembra u Subotici. Taj festival se šeti, ali tako? Čini se da je prošle godine bio u Nišu. Tako je, prošle godine je bio u Nišu. Mi smo bili domaćini. U Srbiji postoji 7 profesionalnih pozorišta Lutaka i svake godine se festival održava u drugom gradu, odnosno u drugom pozorištu koji ima profesionalnu lutkarsku scenu. Prošle godine smo mi imali tu čast i zadovoljstvo da ugostimo sve naše kolege iz Srbije, naravno i goste iz regiona. S tim što se program održava u Narodnom pozorištu, ne u našem, zbog renoviranja naše scene. Ali, eto, sada je Subotica taj grad domaćin, pa mi ove godine idemo kod njih. Da, ali imali ste već bili na nekim festivalima od početka sezone, ali tako činili? Da. Mi smo išli u Podgoricu, smo išli početkom sezone, pa smo evo sada bili u Subotici nedavno, pa ćemo evo sada opet ići na, kažemo, Užice, pa opet u Suboticu, sasvim slučajno, dva puta ćemo biti u Subotici, ali su to totalno dva različita festivala, nemaju veze jedan s drugim. Ali se eto tako ove godine desilo. I eto tako negde privodimo kraju, da kažem, tu festivalsku sezonu.
I na kraju godine nas naravno očekuje novogodišnji program sa novogodišnjom predstavom. To ćemo još dosta imati kao iznenađenje šta to pripremamo za naše one najmlađe. Ali uvek bude fantastično. Ali uvek bude nešto zanimljivo i raspevano i razigrano, tako da mogu da gledaju oni maleni koji imaju 2-3 godine, a mogu da gledaju i oni malo stariji koji imaju 6-7 godina, pa svi podjednako uživaju. I oni maleni i stariji, boga mi i odrasli koji ih dovode. Naravno, tu uvek bude neki prateći program uz Deda Mraza i sve to, naravno, kao što i treba da bude za toku novogodišnjih praznika. Ja pouzdano znam da su vaši glumci jedva čekali da se pozorište završi renoviranje pozorišta, čak su i ispred pozorišta igrali predstave. Jeste, tako je bilo. Kako je, šta je sa publikom? Polako i oni... Publika, ne polako, nego onako vrlo, vrlo, vrlo... I oni se uželjali, jel da? Hitrim koracima dolaze kod nas. Verujte da su sve predstave apsolutno rasprodate do posljednjeg mesta. Onako što se kaže, traži se karta viša. Ali zaista je tako, jer dugo nisu bili kod nas. Neki su eto možda i propustili te neke predstave... Pogodilo se, bili su i problemi oko korone dok je bila, pa su tu možda propustili. Tako nisu izigrane neke predstave. Neke predstave nisu imale prilike da se izigraju, ili su porasla deca, pa su neki period odrastanja možda propustili da odgledaju predstave za, kao što su Vukisava Mjarića, Tri praseta, Kosić, Bosić, Patkica, Žutkica za najmlađi uzrast, pa sad odmah dolaze i gledaju predstave za stariji uzrast, jer možda sad već imaju 4-5 godina ili 5-6 godina. Ali verujte, evo, kogod je bio sada kod nas ovih dana ili ovih meseci u sali od kako smo počeli da radimo, to je do posljednjeg mesta sve popunjeno, ponekad se onako i neko pristani da stoji sa strane i nama je jako drago što je tako, vidimo da se publika uželjala nas, mi smo se uželjali publike i sada smo tu, evo, nadoknađujemo ono što smo... Evo, vidim, premijere. Propustili, idemo dalje. Dobro, je završeno sada kompletno renoviranje Lutkarskog pozorišta ili je potrebno još nešto da se uradi? Ovo što je rađeno je završeno kompletno. Znači, sistem grejanja, hlađenja i ventilacije, to je završeno. Je li to vidljivo? Ne, to se ne vidi, ali se osjeća. Ne vidljivo, ali se dobro. Leti nam je bilo onako baš prijatno sveže, sada nam je toplo. I eto, to je bio cilj ovog projekta. I to je završeno. A sada što u našem pozorištu, naravno kao i svakom pozorištu u Srbiji, predstoji još neko renoviranje i što je neophodno još nešto popraviti, uraditi, doterati, modernizovati, to je tačno, ali jedno po jedno u dogovoru sa našim gradom idemo dalje. Osnačem, tako je. Očekajte malo da izigrate i da malo... Naravno, naravno. Svesni smo da ne može sve odjednom. Pa tako, jedno za drugim. Ovo je bio prioritet i jako je dobro što smo ovo konačno dobili. Vredelo je i tog čekanja, jer evo sad će ne samo mi, nego i oni koji dolaze posle nas i ovi mališani koji će tek dolaziti u pozorište, zaista moći da... da kažem, borave u jednom prijatnom ambijentu. Dobro. Da ponovim, Vuko je ispao iz knjige Sada četvrtak, 2x2 karte ponavljam. Ako želite da vodite deco do kraja emisije, možete da se javite. 018-415-0703. Premijera prva naredna je sledeći četvrtak, 18 sati, predpremijera. Tako je. Premijera petak, 18.30. Ja sam lepo... Ne, nisam. 19.30. Biće na našim društvenim mrežama. Tako je, dobro. Ja ću ja ovde da ljude podsjećam. I prva repriza, nedelja, 11.30 vaš inače termin. Hvala puno za to što si danas bila moj gost. Ja vam želim uspešnu sezonu. Jedva čekam da vidim kad su cvetale tikve, kako izgleda u vašem izvođenju. To je početak decembra, ali tako je ta premijera, ali već ćemo pričati o tome. Mnogo ti hvala što si danas bila. Hvala vam na pozivu. Čuli ste u nastavku muzika, reklame, pa kako sve ide po redu.